Kraj godine je pred nama. Pretpostavljam, mnogo se više pažnje poklanja sada papirologiji i administraciji nego što je to uobičajeno. Ali, ajmo na početku, kakva je snabdevenost lekovima? Kakvo je stanje u apotekama u gradu? Ima li nekih nedostataka, nekih akcija, potražnje za nečim mnogo više nego pre? I eto šta možemo da kažemo sugrađanima kada je snabdevenost uopšte u pitanju? Da. Jeste, svodimo ovu godinu, o tome ćemo nešto kasnije. A što se tiče snabdevenosti apoteke Pirot, odnosno svih naših apoteka u Pirotu, kao i u Babušnici u Dimitrovgradu, opštinama koje mi takođe pokrivamo svojim radom, mogu da budem zaista zadovoljna trenutnom snabdevenošću naših lekova. Sigurno da postoji određena deficitarnost, ali to zaista nije alarmantna deficitarnost u smislu da nema adekvatne zamene, kako mi to kažemo, leka ili neke paralele od drugog proizvođača, tako da mislim da je tržište relativno mirno što se tiče snabdevenosti lekova. Zimski je period, znamo, sigurno je veća potražnja, naravno, za lekovima koji prate ovo naše vreme, mada ova zima ne opravdava još uvek svoje godišnje doba, ali sigurno da su to i preparati za snižavanje telesne temperature, za iskašljavanje, znači onih koji mogu pacijenti sami da doziraju kako to, znači bez recepta što može da se uzme, uz preporuku naravno farmaceuta. Tako da je nešto povećana potražnja tih preparata, ali zaista mi pratimo potrebe, tako da što se toga tiče, sve to ide svojim nekim redovnim putem. Stanje redovno. Stanje redovno za sve. Pomenuli smo kraj godine. Ima li tu nekih sada mnogo više obaveza nego što je to slučaj ranije? Ima li nekih problema, ne daj Bože, ono što se kaže? Da. Kako je tu stanje sada? Kako svodite račune na kraju? Da. Mi smo i počeli naš razgovor tako što smo, kažem, privršavamo, znači, ovu godinu, kao i svi mi, naravno. Naravno da je to tu puno aktivnosti, pogotovo za apoteke, u smislu obavljanja redovnih godišnjih popisa. Mi smo već krenuli od ovog vikenda sa popisima. Napravili smo, naravno, raspored kako bi najbezbolnije i za radnike, a naročito za pacijente. Popisi se obavljaju, naravno, neradnim danima, tako da ne remetimo snabdevanje, redovno snabdevanje naših građana. Tako što se toga tiče, sve ide i tu svojim tokom redovnim, kao i svake godine, to su redovne naše aktivnosti. Jesu one povećane u smislu završetka poslovne godine, u smislu i administrativno i računovodstveno, završava se naravno neki period kad treba svesti račune. Apoteka Pirot, ja moram da izrazim zaista zadovoljstvo da i ovu godinu ćemo završiti pozitivno, bez obzira na sve poteškoće koje prate naš sektor već godinu dana, boga mi. Ali eto, mi smo uspevali još uvek da trajimo pozitivno, trudit ćemo se da to produžimo koliko god je moguće, mada je to zaista sve teže. Ali, elem, ovu godinu u svakom slučaju završavamo izuzetno povoljno. Šta bismo mogli da najavimo za narednu godinu? Hoće li biti nekih smanjenja, novih nekih listi, lekova, ili će ipak ono što može da se kaže stanje ostati onako kakvo jeste, pa o tom potom? Znate kako, svake godine se donosi lista lekova, znači sa izvesnim promenama, ali to zaista ne zavisi od nas, mi smo tu da pratimo sve i da sve ono što se pojavi i novo na listi, što stvarno i svi očekuju, naravno, da uopšte i Ministarstvo zdravlja prati sve trendove nove, pa se i novi lekovi stave na takozvanu listu, tako da smo mi tu izvršioci i naravno pratimo samo taj tok. Za sada nemamo najave, ali, kažem, svaka promjena se automatski odrazi na naše poslovanje, na našu snabdevenost. Na kraju, čisto da pomenemo, puno se priča u medijima i uopšte, ja mislim, u svim ustanovama, generalno da ima problem kada je kadar u pitanju. Negde postoji nedostatak stručnog kadra, negde se taj broj mora smanjiti. Kako je stanje kada je u pitanju apotekarska ustanova Pirot? Što se
tiče apoteke Pirot, i mi smo poslovali kao i sve ustanove koje su imale zabranu prijema ove godine, imali povremeno poteškoća u smislu i prirodnog odliva radnika. Ukoliko nam ode u penziju, mi nismo mogli bez saglasnosti, naravno, resornog ministarstva da primimo. Naravno da smo imali onu dozvoljen broj 10% na određeno od broja zaposlenih na neodređeno, tako da smo se tu negde dopunjavali zaista u granicama, zakonskim okvirima. Ipak je zadovoljstvo da, naravno, izašao i broj priznatih, da tako kažem, broj radnika u apoteci. Mi smo dobili takozvanu saglasnost ili odobrenje na 53 radnika, mi smo toliko i trenutno na neodređeno vreme. Tako da, kako god mi kukali, možda nam negdje i nedostaje neki, ali verujte da je veliko olakšanje što nismo došli u situaciju da, ne daj Bože, neko dobije čak i jedan radnik pa je previše, da je višak. Tako što se tog dela tiče, znači ovih ljudi koji su na određeno trenutno, svi imamo, da tako kažem, saglasnost za taj broj. E sada, jeste da mi imamo, kažem, i te prirodne odlive kadrova, tako da ćemo gledati da dopunjavamo taj broj koji nam je za sada optimalan sa određenim brojem ljudi na određeno vreme.